zagrljaj, poljupci i osmesi obeležili su početak nove sezone emisije A sad malo mi, budući da Draganu i Vesnu nismo videli puna dva meseca. Pa hajde da mi to odmah saznamo šta nas to očekuje od ove jeseni i da li su devojke spremne za obaranje rejtinga. Kad čujem devojke, jesam. Ja sam se oduševila i što se mene tiče, završili smo ovaj razgovor, hvala ti do neba, imaš šampanjac, čokoladu i tortu za devojke. Da, i izjavu, evo, do kraja sezone. Kad god ti treba, ti zove. Ili zafali nešto, to smo Dragane za tebe. Ili ako hoćeš da te negde prevezemo, odvezemo, ako ti se jede torta, slano, slatko, tu smo. Hoćeš da ti pomo ručak, nema problema, zbuglamo veš, sve. Sve. Spremne smo skroz, da. Ako slušaju naši vlasnici, mi smo spremne, raspoložene, zadovoljne smo platom, sve je u redu. A ako ne slušaju naši vlasnici, divno nam je bilo na odmoru, mogli bismo još malo da uživamo i tako. I da imamo povećanje plata. Ako ne slušate. Ako ne slušate. Ako slušate, sve je u redu. Sve je u redu, nikad bolje. Divno nam je. Nikad bolje. Termin emisije ostaje isti, utorkom u 21 čas na Grand televiziji. Svaka emisija posebna, drugačija, svoja. Uglavnom su to muzički profili naših poznatih zvezda muzičkih i naravno menjaćemo svaki put orkestar. Imamo, da, to sam htjela da kažem, imamo vrhunske imena kada su orkestri u pitanju, takođe i bendove. Ono što posebno moramo da naglasimo je da se zahvalimo javno Milošu Pavlović i Kiki, koji u subotu imaju svoju sopstvenu svadbu. Dakle, čovjek se oženio, čestitamo mu na tome, ima divnu suprugu, nekadašnju devojku, je li tako? Tako je. I samo tri dana kasnije je došao da evo s nama večeras radi emisiju i veliko, veliko hvala mu na tome, vrhunski profesionalac, retko ko bi to pristao, stvarno. Tako, gledajte nas. Da.